Starom gradu. I mi smo kao djeca rasli zajedno. I onda je 62. Ivo otišao u vojsku i 64. smo se mi venčali. I imali smo 2 djece, Božicu i Ratka. I evo imamo imamo 6 imamo unučadi i 4 praunučadi imamo. I život je bil malo lepi, malo grdi. Žrtve su bile s jedne i s druge strane, jer se ne bi moglo opstati. I ovako, i imali smo sreću kad nam je sin ostao s nama. I mi imamo doma sina, snahu i 3 unučadi. I oni su preuzeli svu brigu i sav teret. A mi smo živjeli na poljoprivrede sve godine. Na poljoprivredi. Kaj veli Ivo? A kaj sad boš ti rekla? Kaj, si rekla sve. Eto, on je zadnji, dok smo 50 godina imali. On je niš nešto, veli ti reći. Onda bomo i još se našli, ne? Pak bo nekakva godišnjica. Znate. Je, pa kaj? Kaj, ajmo hvala. Da, onda sam ja rekla novinaru, ovako zahvalni smo i Bogu koji nam je dao zdravlje i bistru pamet, da još moramo funkcionirati. Vredilo je, vredi i dale. U sav trud i ja velim i, kak sam rekla, žrtvu. Bilo je lepi dana, bilo je teški, ali smo prebrodili, hvala Bogu, sve. Ajde, hvala Bogu da je dale.